Samo pijan mogu da slovim nogu. Ale, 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 ale. Ale, ale. Komu mašeš? Kolobarica, daj jednoga. Kar skroneja. Bite. Ne. Ponje, oprosti, ponje. Kaj rake čvarkeš? A ti, čuješ ti? Pojačaj muziku, prosim. Pojačaj muziku, ništa ne čuje. Evo, bang, bang. To. Vse pet. Kaj rake čvarkeš za konobarico? Da bar Jano takšo, če sam za svetek me, ne? Daj ti reči počka za kačice. Kačica, to je kačica. Kačica moja. Daj ga pitanje. Kačica moja, kačica. Daj. Koliko god, ako me vpičeš, To pa ja bom te spil do dna. Ti si pol produžena verzija. Pičiš jo te bo spil do dna. Tu ti je rada piti. Koga, ide. A kaj če ga ne vpičala? Vse bo zegica. Zjutraj bi Dobra kapljica. Dobra kačica. Daj, fuj ga da. Dobra kačica, stvarno. Nekega zmotovega, nekaj tako. V glavu imaš tatovirano kačico tam. Šide? Da pojemo na toto more. Zutra. Ne stvarno, kak je danes vroče bilo, evo te, kaj? Čakaj smo ne išli. Materijo više. Ne, daj, stvarno zutra idemo. Ali pa daj, ja idem, ali ako vidite. Ali gdje se dogovorimo vrijeme. Levo da idemo. Stvarno neću idem. Risa idemo na more, daj ti više. Ja vidim. Ali on ide. Dojde po meni, ja idem. Daj ću gore idem. Ali ja ide. Ali kamar dođe točno. Ja bom te čeka na vratu. Ne ozbiljno, ako se vrat dogovorimo, ja idem. Ali Petar, postolovi me i to Ali malo. zjutraj te nazovemo. Znaš kaj sam ja misle? Ajde reći. Kaj bi išli jedan put, imaš bicikl? Ti ispravni? Mislim sve složene. Dobro, može. Možeš se peljati? Pa ne to pitanje. Čuš. Možeš se s njim peljati? Od A, možeš si s njim peljati pod B. Znaš kam bi išli? Idemo jedan put onak, sve po stolovi, mislim ono. Kaj po stolovi. Kroz polje, pune kuruze visoke. Ne, već. Zutra. Ispitanje. Ja rekao danas. Kako je ovo bilo brzo. Možda ono nabo. Moramo? Koje ure, ali dođe čim prede. Ali ne na to more. Ne, na to moramo na gazolje došle. Kad se Na hitimo vodu. gazolje. Ne, ali da je ovo... Nerimo takša pota vroće, ma daj. Čuješ? A moram se malo ohladiti. No dobro, ali idemo onak sve po stolovi. Mislim. A to mora Misliš konačna polje? destinacija. To je glavno. I po šumaj, Po šumaj, po polju. po polju, Može? onda evo Kud kad bi se još mogli? išli, da se bi zove po mađarski. Tu je. Pa najme se izvati Mađarska, pa daj pa to ne vidite. Kaj? Biciklno Mađarsko. Ne uče već znači nije logično. Zakaj ne? Pa ne brem. Pa kaj, lepo se sendviče zimemo. Sve si, ovo, šaltera, Ja ovako idete i vi. Šatora? A ne sam ja ris. Pa znaš što mi. Ne, svi. Pa kaj se spominamo. Šatora? Ajde, ali da, idemo. Daj pustite mađarsko. Čuješ, idemo... Čekaj malo, daj, idemo se neka vez stvarno. Nigdje zemlji dogovorimo. mađarski. Kaj bi išli? Mađarsku. Ja, ti, ko još? Si. Si. Jo više. Mario, Željko i Leo. Znaš kam bi ja sad doma? Šatora. I kam bi išli? Mađarska. Šatora I vozeo. kako bi dugo bili tamo? Pa to ti je Šatora vozeo, no. 3 ure nam treba dobiti. Pa ja Ne čuje. krenemo ujutro negdje, da moraš. Pol 6. Može? No, kad nam na vroće, do 9 smo tam i na... Mađarski. Ti si sutra. Ne, četvrtek. Četvrtek. Ili v sredo je gost, pa svi smo doma. Srijedo može? V sredu. Daj, ko je doma? Slušaj me, Svi su ne, doma. ne. Onda se već dogovorimo za pravo. Ali daj, Ne. ja bi išao stvarno. Ne, Opet te A daj, lažite. o Bože, on se hiti u bunor. Prazne kamo se. I opet. Ne, Kaj ti reći? Evo, Željko i Iva reći. ne bremo, zutra idite, treba se pripraviti za postolno. Može? Ja bom šatora doma zeo. Za sredo. Je. Ne. Mađarski. Ali ti baš Ne. On ti pa, poć kakše su mađarski. Poć. Ja ga pitam. Dok smo mi bile Pa poslušaj na ovo. druga svjetska ovoga vrata, dok je Feldman Šaler došao,